Napadni moje napadače, Gospode. Bori se protiv onih što se protiv mene bore. Štit i oklop uzmi, ustani i u pomoć mi pritegni. Kopljem i sulicom zamahni na moje gonitelje. Mojoj duši reci, ja sam tvoj spasitelj. Neka osramoćeni budu i postide se oni koji bi da mi uzmu život. Neka posramljeni uzmaknu oni koji mi smišljaju zlo. Neka budu kao pleva na vetru, kada ih anđeo, Gospodnji potera. Neka im put bude mračan i klizav, kada ih anđeo, Gospodnji bude gonio. Jer bez razloga postaviše mrežu pred mene i bez razloga mi iskopaše jamu. Neka ih zadesi propast iznenadna. Neka ih uhvati mreža koju su postavili. Neka upadnu u jamu svoje propasti. Tada će mi duša klicati u Gospodu i radovati se u spasenju njegovom. Svim ću svojim bićem reći, ko je kao ti, Gospode? Siromaha spasavaš od jačega od njega. Siromaha i ubogoga od onoga ko od njih otima. Ustaju okrutni svedoci. Ispituju me o onom što ne znam. Zlom mi uzvraćaju za dobro i dušu mi ucveljuju. A ja sam se, kad su bili bolesni, oblačio u kostret i postom morio svoju dušu. Kad su mi se molitve vratile neuslišene, u žalosti sam išao unaokolo kao za prijateljem ili bratom, pogružen kao da svoju majku oplakujem. A sad kad sam ja posrnuo, oni se obradovaše i udružiše. Napadači se udružiše protiv mene, da me iznenada napadnu, pa me razdiru bez prestanka. Pogano se rugaju rugaoci i na mene škrguću zubima. Dokle ćeš samo gledati? Gospode, izbavi mi dušu od njihovih nasrtaja, život dragoceni od ovih lavova. Zahvaljivat ću ti na velikom skupu, hvaliti te među mnoštvom naroda. Ne daj da nadamnom likuju moji lažljivi neprijatelji. Ne daj da zlobno namiguju očima ovi što me bez razloga mrze, jer oni ne govore o miru, nego smišljaju lažne optužbe protiv onih koji mirno žive u zemlji. Razjapili su usta na mene i govore, da, svojim očima smo vidjeli. I ti si video. Gospode, nemoj da ćutiš. Ne budi daleko od mene, Gospode. Probudi se i ustani da me odbraniš u mojoj parnici. Bože moj i Gospode, u svojoj pravednosti me opravdaj, Gospode, Gospode moj, i ne daj im da likuju nadamnom. Ne daj im da pomisle, da, baš to smo hteli. Ne daj im da kažu, proguta smo ga. Neka se postide i posrame svi koji nad mojom nesrećom likuju. Neka stid i sramotu obuku oni koji se nadamnom uzvisuju. Neka kliču i raduju se oni kojima je milo što sam opravdan. Neka stalno govore, velik je Gospod, mila mu je dobrobit njegovog sluge, a moj će jezik o tvojoj pravednosti pričati, hvale ti izricati povazdan.